U magičnoj šumi živeo je pas po imenu Bela. Volela je da provodi svoj slobodan vremenski sa svojim prijateljem, malim zecom. U ovoj šumi bilo je visokih drveća, bujnih potoka i misterioznih staza, ali Belu je uvek bilo strah i izbegavala ih. Ujutru je volela da jede kašu sa voćem. Jednog dana zec je nestao i Bela je odlučila da ga potraži. Ali bilo je strahotno ući u šumu i suočiti se sa nepoznatim. Bila se čak plašila svoje sopstvene senke. Shvatila je da ne može naći svog prijatelja ako se boji svega. Morala je biti hrabra. Bela je upitala ježa i vevericu da je prate u potrazi za zekom. Prošetali su kroz visoka drveća, prerađene žbunje, pređenu bučnu reku i stigli do malog čistilišta gde su našli sledove zeka.